Pratimo i dalje situaciju i o tome naravno razgovaramo. Poštovani gledalci, vreme je da proverimo gde se nalazi naš kolega Marko Dološ, da mu poželim još jednom dobar dan i da vidim koje nam informacije ovoga puta donosi, nakon čega nastavljamo naš program. Marko? Dobro jutro, kruno našeg jutarnjeg programa, dobro jutro želimo svim gostima i svim našim gledalcima. Evo nas ovde na Zemunskoj pijaci, kod moje stare prijateljice. Hoću reći, dugo se znamo, a ona je fantastično izgleda. Dobro jutro. Dobro jutro. Hoćete se predstaviti našim gledaocima? Da. Ja sam pravi proizvođač, poljoprivrednik. Na Zemunskoj pijaci prodajem 30 godina robu. Moj muž je Vilotić Radisav iz Grabovca kod Obrenovca. Ima li još broj lične karte i sve to da ima? Sve ima, Marko. Tvoje ime? Slavica. Slavice. Ja znam, znači, Slavicin paradaj, jer jedva smo ovo, ne šalim se, evo, samo da vidite da sam i ja uzeo, dakle, znači, ovo sam ja uzeo, morao sam na vreme da uzem taj paradajz, da ne bi nestao. Ovo smo uspeli, kolega i ja, da zaštitimo svojim telima, da ne ode ovaj paradajz, ne šalim se, jer je Slavka pravi proizvođač. Slavka, kako je paradajz ove godine? Dobro je za sad. S obzirom na vrućine. Na ove vrućine, rodio je lepo, zadovoljni smo sa njim i zadovoljni smo sa svemu. Je li ranije sazreo? Ovo je iz plastenika ili ne? Kako ga štitite? Štitimo ga sa mrežom zelenom. To nam zaštiti mreža i zato smo ga obdržali malo da se obdrži i da bude dobar, bez hemikalija. Pa čekaj, mreža ili plastenik? Mreža je stavljena preko njega sad. Preko paradajza? Da. Ili preko plastenika? Preko paradajza mreža, a plastenik je skinut i to ga zadržalo da ima ga sad. Faktički sad zri? Da, zri na suncu pravom. A zbog ove vrućine hoće ove godine ranije da stigne? Nekad ranije, stigne u septembru? Ranije je stigo ove godine. I neće... Biće... Za kad je mreža na njemu. Biće kasnije paradajza i za sad ga ima. Gledaoci, naše nade ne umiru. Paradajza ove godine će biti u ogromnim količinama. Znači, čeka nas sir i maslinovo ulje, salata. Evo, već meni curi. Krastavac, imaće ga, vidimo, već malo žučka, ali imaće ga cele godine. Imaće ga, Marko. I ovaj rani i ovaj kasniji će da bude krastavac. Odlično. Tikvice... I one su za sad rane, a bit će i kasnije za kasnije. Sejemo. Dozvoljavaš li da žene noktom probiju tikvicu? Ono, probaju, to ne mogu da li je mlada? To ne mogu da vidim. Da li probiju? Jel ima ih da rade to? Ima. Nek imaju dobre nokte. To smo hteli da čujemo za kraj. Ništa bez Slavke naše i ženskih, njenih proizvoda i ženskih noktiju. To je komentar za kraj. Idemo dalje. Pozdrav sa Zemunske pijace za kraj. Pozdrav za sve. Paradajz. Za sve pozdrav. Mašemo, Slavka i ja.